É Luna Letina Tramzu. Ja! Imaš ti neki dokaz sa prirodom? Nemam ništa. Nije, ne liči. Nemam oprava jedino japonsko. Ko nema? Čekaj, ti, Andrijana i ja. Ništa. Onda za mene je smisla. Ja mogu da pokazam. Luna nije radila usne, nije radila grudi, nije radila ništa. Nije to što ti je rekla. Kapiraš? Pa dobro, ne pohvalim od ima noge, šta? Bora, brate, dragi, noge sada nema. Noge ima ona. Ja imam noge. Ajde, ona ima nogu. Ustani da vidim nogu. Evo ti noga. Ima ona nogu, kada? Ko ima nogu? Ima nogu ona. Imaš nogu, vidi, stvarno je. Ima nogu. Pa i ja imam. Ima ona nogu. Ima ona nogu. Znaš ti ima Sara? Kakav crna noga, Sara dok očeba. Ima dupe, ima dupe. Halo, zemlja, kakav crna noga. Ima Sara. A Zorana? Sara ima.